Gledate najnoviji video na mom kanalu. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da podelite ljiljane i da dobijete mnogo novih besplatnih biljaka. Nema boljeg vremena za iskopavanje, deljenje, presađivanje i razmnožavanje ljiljana nego u proleće. To nije teško učiniti, a bit ćete oduševljeni koliko ćete dobiti novih biljaka i to besplatno. Ljiljan je jedan od najpopularnijih baštenskih cvetova. Sa gustim listovima i prelepim cvetovima koji traju nedeljama mogu ispuniti velike prostore u vašem vrtu predivnim bojama. Ljiljane nije teško održavati, u stvari nećete naći lepšu višegodišnju trajnicu koja se lakše održava od ljiljana. Ljiljan je pre svega neverovatno otporan na sušu. Takođe je tolerantan na skoro svako zemljište i na svake klimatske uslove, što mu omogućava da raste skoro svuda. Osim toga, ljiljan veoma brzo raste. Jednom zasađene uz minimalnu negu, biljke mogu da popune velike površine vašeg vrta. A za samo nekoliko godina jedna biljka ljiljana može postati više nego dovoljno velika da se podeli na 4 ili više novih biljaka. Ljiljan je zaista idealan za one koji žele da ispune svoj pejzaž biljkama, a da pritom ne potroše svoj novac. Ljiljan se deli svake 3. do 5. godine. Ako ih ne budete delili i podmlađivali na ovaj način, porašće preveliki, koren i lišće počinju da rastu previše debeli. Zbog toga počinju da imaju i problema sa sposobnošću da apsorbuju hranljive materije i vlagu koje su im potrebne za proizvodnju lišća i cveća. A posledica toga biće da biljka proizvodi sve više lišća, a sve manje cvetova. Podela se lako izvodi, a sada je pravo vreme za to. Iako ljiljane možete podeliti u bilo kom trenutku vegetacije, prolećno deljenje ima više prednosti u odnosu na letnje i jesenje deljenje. U proleće je zemlja vlažna i mekana, imate dovoljno vremena da presadite biljke pre nego što počne sezona rasta. Prolećna podela takođe vam pomaže da napravite raspored cveća u svojoj bašti pre nego što je sezona rasta u punom jeku. Ako niste na jesen uklonili suvo lišće sa ljiljana, sada je prilika za to. Kada uklonite svo suvo lišće, vidjet ćete novi zeleni rast koji se pojavljuje u osnovi. Ljiljani su prve trajnice koje počinju da rastu u proleće. Kada uklonite lišće, uzmite ašovom polako i podignite korenje prema vrhu. Ako se neki koreni polomi, nemojte paničiti, možete ga posaditi bez problema, ljiljan se teško uništava. Kada izvadite kompletan koren napolje, uzmite oštar nož i podelite korenje. Koren režite na nekoliko bočnih izdanaka ili korena. Kada izvadite ceo koren iz zemlje, okrenite ga na naličje. Na taj način vidjet ćete dobro svo korenje i moći ćete da procenite na koliko delova možete da ga podelite. Sa oštrim nožem ovo korenje se veoma lako podeli. Veličina reznica korena određuje i veličinu biljke prve godine. Čim korenje podelite, odmah ih posadite na željena mesta. Nemojte dozvoliti da se osuše. Iskopajte nove rupe malo dublje i šire od vašeg korena. Zatim ubacite malo komposta na dno rupe. To će pomoći novoj reznici da se lakše ukoreni.
Vodite računa da biljku posadite onako kako je bila posađena na prethodnom mestu. Lagano pritiskajte zemlju oko biljke i dobro je zalijte. Biljka će brzo početi da raste iz korena u narednim nedeljama i iste godine će cvetati. To je još jedan razlog zašto treba biljku podeliti u proleće. Višak korena uvek možete nekome pokloniti ili ga prodati.